Pa prvo, to je specijalna operacija, ljudi, pred nama je taj treći svetski rat koji uveliko bukti odluku Haškog tribunala, to je jedna smešna priča, satanistički deo rituala se odvija do kraja, a da će Putin, možda će i doći jedan dan u Hag, onako da poseti da su rublju stavili u platni promet ili nisu, a to je smešno, to je takva glupost ortodoksna da i sve ovo što se dešava poslednjih godina, što čujete u mainstream medijima, je užas. Užas, kao da više ne postoji niko ko misli svojom glavom, u redu je da neko bude ucenjen, ali gde je granica svega toga? Tako da, to su najobičnije bizarne gluposti.